Rešenje postoji i na pragu smo rešenja. Nažalost, ja sam možda malo ukočio svojim godišnjim odmorom, tako da sam možda ja trenutno karika koja je malo zakasnila. Šta smo mi do sada uradili na tom polju? Videli smo administrativno gde je napravljen problem. Problem je napravljen u jednom selektivnom tumačenju postojećih pravilnika koji je na nivou države i gde se definiše ko šta može da pruži od laboratorijskih usluga koja ustanova. Tako da smo, jedna diskretna zamena teza je tu urađena i na taj način smo došli u situaciju da pojedini ljudi budu diskriminisani na osnovu mesta stanovanja i na osnovu nekih drugih stvari, što prvo nije lepo, drugo verovatno i predstavlja neko delo po zakonu, normalno nepovoljno. Definisali smo, znači, gde je problem, preduzeli smo sledeće mere. Naš stručni savet na nivou bolnice je zasedao po tom pitanju i mi smo doneli odluke i smernice kako bi trebalo to nadalje da izgleda. Zaključke sa te sednice stručnog saveta prosledili smo i našoj lokalnoj filijali fonda koja sve to treba i finansijski da proprati. Očekujem pozitivan odgovor od njih koliko posle uskršnjih praznika, i u tom nekom periodu ćemo, ako sve bude onako kako smo planirali i predvideli, biti poslato obaveštenje svim domovima zdravlja sa jasnim instrukcijama kako će to ići za nadalje, a neće ići ovako kako je išlo do sada. Novinari smo za Kerala, ja spadam u takve, obično pitamo kad. Pa, kažem vam, posle uskršnjih praznika. Znači, u nekoj mojoj viziji je to trebalo da bude do kraja ovog meseca, ali kažem vam, nisam bio baš prisutan ovde u punom kapacitetu, koristio sam kratkogodišnji odmor, i da sam bio možda uporniji i marljiviji po tom pitanju, bilo bi već sad. Ali evo, dolaze praznici, pa mislim, kad smo izdržali toliko vremena, izdržat ćemo još malo, ali trebalo bi da tu priču ispravimo, pored toga što pacijenti budu više puta slati samo radi propisivanja uputa, znači smanjit ćemo broj poseta lekaru, smanjit ćemo broj upućivanja. Konkretno iz Bele Palanke ljudi dolaze. Iz Bele Palanke ljudi dolaze, a ne bi trebalo da dolaze, jer oni tamo imaju izuzetnu internistu, jednu doktorku, koja vrlo lepo radi svoj posao i vrlo odgovorno, i to se vidi iz njenih izveštaja i želim da je pohvalim ovom prilikom. Nema smisla da ona bude onemogućena da obavlja svoj posao u punom kapacitetu, jer sigurno ima i znanje i zvanje da to obavlja. Znači, jednom selektivnom administrativnom odlukom je njoj onemogućeno, na primjer, da propisuje određene laboratorijske analize, i ona je morala, iako je internista, da pošalje pacijenta drugom internisti koji bi propisao to isto. Gospođa se zove Letice, neka se zna ko je pitao.